Dobro jutro, dobar dan, dobro veče, dobri ljudi. Ovde je vaš domaćin Filmadžija i kao što znate, ovde sam da bi bacio recenziju i preporučio vama neki novi film. Zato bacite subscribe, bacite like na kraju ovog videa, naravno ako vam se svidi, i uključite to zvonce za svaki novi video koji bude izašao, kako bi mogli da budete u toku sa novim filmovima, sa ovom današnjom kinematografijom koja je pomalo luda i ne tako zanimljiva kao nekada kada smo mi svi bili klinci. Ok, ovde sam da pričam o filmu koji je mnogo zabavan, jedinstven film, preporučujem svima od 5 zvezdica i 10. Radi se o filmu Roadhouse, Kuća na putu. U pitanju je jedna jako dobra MMA priča. Glumi Jake Gyllenhaal i Conor McGregor, tako je, u filmu je Conor McGregor, naravno uloga koja njemu priliči jer je lud kao struja. Šta više, glumac Gyllenhaal, svaka čast. Čovek se transformiše, kako koju ulogu dobije, tako se on transformiše i stvarno dobro glumi i volim da gledam sve njegove filmove, uživam u njegovim filmovima, čak šta više. Preporučujem njegovu kinematografiju, to je njegove filmove, njegove radove, nećete zaželiti, znači sve jedan film njegov je stvarno top, od 1 do 5 je uvek 4,5, 5, 4,5 varira, naravno, svako ima svoj ukus. Pa tako je ovaj film Roadhouse, ovde smo da bi pričali o Roadhouse-u. Propali MMA borac, zašto vidjet ćete u toku filma, neću baš sve da otkrivam, ali jedna recenzija koja zlata vredi. Preporučujem film svakako. Odmah na početku, odmah u startu, normalno to ne radim, ali ovaj put da. Imamo malo tu neku klasičnu priču gde lik odlazi, to je pozvan je da dođe u neki grad kako bi mogao da radi kao izbacivač. Jedna devojka ima kao neki bar, to je ono kao country muzika, ali u stvari ima svega pomalo, ali je country fazon zašto? Zato što ima ona žica ispred onih pevača, svirača i kad se ovi neki, znaš, napiju, iznerviraju, oni to bacaju, gađaju ljudi, hoće da ih hoće da ih povrede, onda on nastupa na scenu i počne da izbacuje napolje. Cijela priča tu jednostavno mnogo je zanimljiva, drži pažnju, ceo film drži pažnju, gde mi saznajemo posle da neki buržuj želi da otkupi taj lokal i onda prodavači, to jest vlasnica tog lokala ne želi da proda svoj lokal. Samim tim počinje da se preduzima neka sila, da se maltretiraju gosti u tom lokalu, u tom baru, jel? Tu negde u toj nekoj priči se nalazi naš glavni glumac, Jake Gyllenhaal, koji je tu i rešava problem, jako je dobar borac, svestan je sebe, siguran u sebe i on to pokazuje. Ima, znači mnogo je kao fin, njegov lik je mnogo fin, mnogo kulturan i onda ima scena gde ga napadnu njih 4, 5 i on kaže, slušaj, ajde da prekinemo, samo idite, završit ćete u bolnici, neće biti dobro. Gde se oni tu naravno smeju, on kaže, slušaj, slomit ću ti nos, slomit ću ti ruku, ovi tu nisu verovali i on je stvarno to uradio i povredio ih i na kraju sledeća scena, on ih vozi u bolnicu, čoveče. Oni su svi slomljeni, razumeš? Jako komična scena, film vredan pažnje. Naravno, buržuj ne uspeva da skloni njega, tog lika, jel, i da jednostavno silom preuzme taj lokal. Njegov otac je jedan veliki mafijaš, a on je sklopio neki takav ugovor gde će da otkupi sva imanja duž obale. Zašto? Pa da bi mogao da diluje drogu, da bi mogao kokain da dovozi bez ikakvog problema, jer obala treba da pripada njemu. Znači, stvar mafije, klasika, klasična priča, kao što sam rekao, i dolazi heroj u taj grad i rešava stvari. Međutim, on u jednom trenutku želi da odustane, jel? Ali ljudi već posle prvog dana počinju da mu jednostavno im je drago što je on tu i javljaju mu se i žele da budu prisni sa njim, prijateljski su nastrojeni i njemu se to počinje polako sviđati i misli da je našao mesto u kojem bi mogao da ostane. Međutim, kada stvari počnu da izmiču kontroli, on dobija neke vrlo, vrlo dobre te telesne povrede, počinje da razmišlja o tome da li je vredno da uopšte ostane u tom gradu i da rizikuje svoj život. Te se pakuje u jednom trenutku i odlazi, međutim, opet se dešava da ostaje. I cijela ta priča ide i možete da zamislite da u jednom trenutku otac, to je taj veliki mafijaš,
angažuje jednog ubicu, kojeg mi tek kasnije upoznajemo, a to je Conor McGregor, koji dolazi da reši stvari. I tu se ceo film otima kontroli ljudi. Kao što sam rekao, neću previše da otkrijem, neće biti predugačka recenzija, ali imamo akciju, imamo slomljenog junaka kao što treba da bude u svakom filmu, imamo loše momke, to ne jednog nego više, imamo ludake u filmu koji drže pažnju i imamo ljubavnu priču koja nije baš ljubavna 100%, ali drži pažnju. Ceo recept je tu, preporučujem film, znači 5 zvezdica, definitivno Roadhouse, Jack Gyllenhaal i Conor McGregor. Preporučujem. Znači, kao što vidite, trailer iza mene, obavezno pogledajte film. Subscribe i ja vas molim da ostavite komentar šta vi mislite o ovom filmu, da li ste ga gledali. It takes a lot to get me angry, but when I am, I just can't let go.